Krvi hirurgija je kao na filmu, stvarno. Tek razmišljamo o tome kad se upali neka crvena lampica i to je ono što je u suštini greška. Jer uvijek postoji ona priča, moja baba je pušila ceo život i nije dobila rak pluća ili nije imala kardiovaskularne. Na ogromnom uzorku je pokazano ozbiljnim statističkim metodama da ljudi koji puše imaju značajno veći procenat oboljevanja od kardiovaskularnih oboljenja od onih koji ne puše. Može trajati po 15 sati, operacija jedna. Što je to uvijek trka sa vremenom. Ti kad zaustaviš srce, ti imaš jedno određeno vreme da to, taj svoj posao, da te bypasseve. Mi treba da se posvetimo onome na što možemo da utičemo. Znači, ako neki čovjek nervozan, stres je naravno ogroman faktor, ja čak mislim da je stres možda i najveći faktor za sve bolesti, a za kardiovaskularni isto definitivno jeste. Bradijski ključice je stvarno poseban sport, ljudi ga ne znaju uglavnom, a to je neka vrsta, ja kad ljudima objašnjam, taj ono što mi možemo da kažemo da je za svakog sreća, a to je da ti budeš na neki način zadovoljan sobom. Moje ime je Ivan Kosogora, sa mnom je danas Nemanja Aleksić, kardiohirurg. Kod kardiohirurga idete onda kada ne pomažu ni lekovi za srce, kada ne pomažu ni stentovi i kada je jedini mogući izlaz, odnosno rešenje, operacija. Danas smo pričali o tome kako da napravimo prevenciju u našem životu, odnosno kako da ne dođemo do operacije, nadam se ni do lekova, a to su upravo ti faktori rizika poput pušenja, poput gojaznosti, poput stresa kao jednog od najvećih faktora koji utiču na to da se naše srce razboli. Kao što znate, srce je pumpa koja radi neprestano tokom čitavog našeg života. U ovom razgovoru također smo pričali o tome kako izgleda jedna operacija, koja je priprema, da li izgleda kao na filmu ili ne, i razgovarali smo o tome koja je naša odgovornost, odnosno naša uloga da zaštitimo sebe i svoje zdravlje. Siguran sam da ćete uživati u ovom razgovoru, da ćete naučiti mnogo toga, ali ono što bih ja volao da ponesete nakon ovog podcasta sa sobom jeste taj osjećaj da vi imate odgovornost i da je potrebno da tretirate sebe i svoje telo mnogo bolje. Za sve vas koji me pratite, vi već znate da ja ne pravim kompromis kada je u pitanju moje zdravlje i zato mi je mnogo drago što mogu da predstavim našeg sponzora u ovom podcastu, a to su Bivic vitamini i minerali. Ako želite saznate više o Bivic vitaminima i mineralima, imate u opisu ovog videa i link ka njihovom sajtu. Ono što je meni posebno drago, što u svom radu i kroz svoj podcast ne želim da promovišem bilo šta, već ono u šta ja zaista verujem. Bivic vitamini i minerale zaista koristim i smatram da je potrebna suplementacija ukoliko imamo nešto da suplementišemo, što i sama reč kaže. Tako da vas pozivam da saznate više o Bivicu u opisu ovog videa. Hvala im puno što su prepoznali ovaj podcast, što su prepoznali ovu priču kao nešto što je vredno, kao nešto što je zdravo i kao što i njihov slogan kaže, uzmi zdravlje u svoje ruke, tako da i sa celom ovom pričom želim da prenesem istu poruku. Tako da uživajte u narednom podcastu. Kao što sam ti rekao pre nego što smo krenuli, da mi je ova tema jako važna i ne samo što, rekao si mi kao jako si mlad da te ovo zainteresuje, ali ja mislim da mi pripadamo nekoj drugoj generaciji koja ne želi da prepusti stvari slučaju i ne želi da dođe do onoga, e kad mi doktor kaže, e tad ću da promenim svoj život. Pa pazi, to u principu što si rekao jeste u stvari velika mudrost, jer na neki način prevencija je u stvari ključ. I što se ranije krene sa tom nekom prevencijom, to je u stvari manja šansa da posle budeš taj neki zapušten slučaj koji možda i neće moći biti spašen na kraju. S obzirom da medicina jeste da postoji hiljadama godina, ali opet ima neke, da kažem, limite u smislu ne može se sve popraviti, zavisi kada se dođe. A opet, dosta stvari i može. Tako da treba uvek na vreme razmišljati. Tako da to si, da se kaže, u pravu što si rekao. A što se tiče tih faktora rizika kojima smo pričali ranije, mislim, uglavnom su ljudi svi već upoznati sa tim nekim faktorima rizika za kardiovaskularno oboljenje, ali opet na neki način tek razmišljamo o tome kad se upali neka crvena lampica i to je ono što je u suštini greška, ali opet gledano isto, sad kako to najbolje reći, da onako skroz laički, genetika opet igra ogromnu ulogu u celom tom, u bilo kojoj bolesti. I genetika je nešto na što mi ne možemo da utičemo. Ali ja kad objašnjavam laicima, sad ovo će zvučati malo smešno, ali ljudi uglavnom onako nekako tako najbolje razumeju. Ti ne možeš da utičeš da li si
pošto ajde krvni sudovi na neki način su neke, ako sad potpuno to laički pogledamo, neke cevi koje provode neku tečnost, u ovom slučaju krv. Da li si ti rođenjem dobio Bošovu ili si dobio neku kinesku marku, to ti ne možeš da utičeš, ali ako održavaš i tu, sa poznacima navoda, kinesku marku, i ona će trajati dugo. Tako da to je neka stvar, mi treba da se posvetimo onome na što možemo da utičemo. Znači, ako neki čovjek nervozan, stres je naravno ogroman faktor, ja čak mislim da je stres možda i najveći faktor za sve bolesti, a za kardiovaskularni isto definitivno jeste, ti sad nemaš čovjeka koji kažeš nemoj da se nerviraš ako je on nervozan, ali možda mu kažeš nemoj da pušiš, nemoj da ješ masno, ili bilo koji tako, ili kreni sa nekim lekovima ranije ukoliko imaš neku predispoziciju i tako. Tako da to je neka priča kako bi na to trebalo gledati. A kaži mi, kada već si spomenuo stres, to je jedan od velikog faktora, odnosno od te liste faktora rizika, to je, kao što kažeš, možda i broj jedan, pogotovo danas u svetu kada je stres svuda oko nas, da li je to saobraćajna gužva, da li je to posao, da li je to neki porodični problemi, da li su to neki životni problemi koje imamo, prosto smo konstantno izloženi stresu. Šta možemo da učinimo po tom pitanju, baš kada pričamo o stresu? Pa sad onako, iskreno govoreći, to sad i nije baš pitanje za mene, pošto ja se bavim kardiovaskularnim sistemom i sad to je više pitanje za nekog psihologa, u nekom smislu sad kako se boriti sa stresom. I sad ja, ono što je mene iskustvo naučilo, a to pričam direktno o sebi, čovjek mora da ima neki ventil i opet donekle čovjek može da utiče sam na sebe u smislu, dobro, nerviram se mnogo, daj da vidim šta je uzrok, da probam da na kraju krajeva napravim prevenciju nekih kasnijih problema koje mogu da imam zbog stresa. Da li će to biti neki problemi zdravstveni, da li će to biti neke stvari, jer čovjek kad se nervira u saobraćaju možda napravi neki gest da naprijed izazove saobraćajnu nesreću, bilo šta, nešto što može da ti se desi u životu, ali sad ovo je neko moje lično mišljenje nevezano za medicinu. Mora da se ima neki izduj mental, meni je recimo džiu-džica, ja se bavim time, tako da to mi je neki, eto da kažem, ono, beg od svakodnevnih problema i stresa koji recimo u mom poslu isto ogroman. I ja sam imao prilike da vidim ljude koji su jaki, pa koji su pucali pod stresom i koji su kasnije, tek posle par godina, se to na njima videlo na njihovom zdravlju i na kardiovaskularnom sistemu uopšte. Tako da to je u principu, tužno je ono što čovjek u suštini ne može da se odbrani od, takav je život, takva je, da kažem, i ja mislim da je to u svim zemljama tako, nije to samo vezano za Srbiju, svako ima svoje probleme. Ja sad neko se nosi na ovaj način, neko na ovaj način, to je sad individualna stvar, ali donekle može se utiče. Da, sad kad si rekao to je u svim zemljama, zanimljivo je da zapravo kada pričaš sa nekim koji je recimo iz Italije, Španije i tako da, ja sam dosta putovao i tako dalje, i kad pričamo, oni istu priču pričaju, samo su drugi likovi, kao ono vicevi, kad su se menjaš, pre su bili jedni, pa sa drugi likovi, ista je forma vica, tako su i ti problemi bukvalno preslikani iz jedne zemlje u drugu. Pa da, mislim, kako čovek raste, problemi su drugačiji. Ti sad kad pogledaš neko dete, ja sam to skoro pričao s nekim prijateljima o tome, kad pogledaš neko dete, tebi se čini da on nema nikakvih problema. On ustane ujutru, igra se ceo dan, ide malo u školicu da se takođe igra, pa onda dođe kući, hrane ga, donose mu, prinose mu sve, ali u njegovoj glavi to su strašni problemi. Kaže mi taj prijatelj, kaže, dođe dete i kaže, jao što sam se namučio, morao sam da spavam popodne, pa ne znam ovo, pa sam plako malo, pa to je. Tako da njemu su u tom momentu to ogromni problemi. Tako da čovjek uvijek nađe neki razlog da se nervira, to nam je u prirodi, ali treba se boriti protiv toga koliko je moguće, naravno. Da, kaži mi za faktore rizika, koliko su stvarno opasne cigare, volio bih, ono što sam ti rekao, kao, to su sve stvari koje su nama poznate i živimo u tom vremenu informacija kada stvarno sve možemo da i izguglamo i pronađemo na internetu, ali opet je drugačije kada čuješ od nekoga, ti si kardiohirurg i imaš ozbiljan kredibilitet i prosto nije isto kada bih ja nekom rekao, je nema, prestani da pušiš, čoveče, nije dobro za tebe, i kada ti kažeš. Zanima me cigare, odnosno ljudi koji puše i ljudi koji su pored pušača, koji recimo ono pasivni pušači, mislim da se tako nazivaju. Sad kako to najbolje objasniti da bi ljudi shvatili kako to uopšte funkcioniš? To je ona priča od malo pre oko te statistike. Jednostavno je pokazano na ogromnom uzorku. Jer uvijek postoji ona priča, moja baba je pušila ceo život i nije dobila rak pluća ili nije imala kardiovaskularne. Na ogromnom uzorku je pokazano ozbiljnim statističkim metodama da ljudi koji puše imaju značajno veći procenat oboljevanja od kardiovaskularnih oboljenja od onih koji ne puše. Tako da, što se tiče tih faktora rizika, to su sve dokazane stvari na ogromnom uzorku ljudi. I to je ono što je, mislim, ja lično verujem stvarno u sve to, jer
kakav bi ja bio doktor kada ne bih verovao u tu medicinu kojom se bavim. Tako da, naravno, svako ima svoj izbor i opet kažem, genetika i stres igraju, imaju isto ogromnog uticaja. Tako da, ako je baš dobra genetika, ti možda radiš suštinski šta hoćeš, neće se razboliti, ali ti ćeš biti samo u stvari izuzeta koji, što kaže narod, potvrđuje pravilo. Ali definitivno na velikom broju ti nabrojani faktori rizika, povišen pritisak, nikotin, stres, gojaznost, naravno, to su sve faktori rizika za razvoj kardiovaskularnih oboljenja i u celom svetu ide se što više ka tome, ka prevenciji. Jer to je ono što će na kraju produžiti životni vek nacije, odnosno i pojedinca na kraju. To je ono što, na šta se cilja. Uz, naravno, i terapiju kada za to dođe vreme, ali isto kada kreneš sa terapijom u 30. godini i kada kreneš sa terapijom u 60. godini. Naravno da ćeš duže živjeti ako kreneš u 60. Ne u smislu da kreneš u 60. zato što nisi bio kod doktora, nego da ti nije potrebna pre toga. Kod nas u Srbiji ja sam imao stvarno prilike na veliku žalost da vidim ljude koji su 70 i neko godište, recimo koji već dolaze sa ozbiljnim kardiovaskularnim oboljenjima, koja su za kardiohirurgiju. A to je nešto što je stvarno tragično. To su mladi ljudi još uvijek u 40. godinama koji toliko imaju propale krvne sudove da ne mogu da se reše niti lekovima, niti recimo stentovima, ajde da tako kažemo, nego dolaze već na kardiohirurgiju. Tako da to je u stvari poraz te prevencije. Su ti mladi ljudi koji dolaze. Sigurno da taj čovjek da je prepoznat kao da ima faktore rizika genetske za razvoj, on je mogao nekim svojim pravim načinom života da odgodi tu operaciju sigurno na neko vreme. I to je ono što je suština. Kada kažeš da dolaze ljudi koji su 70. godište i koji imaju 40. godina, šta je uzrok najčešće tih oboljenja koje imaju? Pa sad ja pričam, moram da se ogranim, pričam o ishemijskoj bolesti srca, jer to je nešto što ide sa godinama. Naravno da i mladi ljudi dolaze ukoliko imaju urođene srčane mane, onda dolaze kao deca, ukoliko imaju neke posljedice tih urođenih srčanih mana, oni dolaze kao mladi ljudi. Ukoliko, ne daj Bože, pukne im aorta, možda pukne i sa 25-30 godina. To nije nešto, opet, zbog nekih genetskih predispozicija, ali sad pričamo o ishemijskoj bolesti srca, to je ono što se kaže angina pectoris. To je nešto što nastaje u stvari taloženjem masti u krvne sudove i uopšte tom generalizovanom arteriosklerozom i to su sve polivaskularni bolesnici koji dolaze, to je bolest koja se razvija sa vremenom i na kraju daje simptome tek posle nekog vremena. Kada dođe čovek 77. godište recimo koje smo skoro imali sa tako izraženom arteriosklerozom, to znači da je, naravno znači da mu je genetika loša, ali znači da je i prevencija bila loša. Konkretno taj slučaj i pušio i pio i živao nezdravo i bio u stresu naravno kao što smo i svi. Ali opet, možda da je prepoznat ranije, možda bi bilo drugačije malo. Da, kao što kažeš, u svetu sada raste trend, ja sam čitao i neke istraživanja pripremajući se za naš razgovor, da države utiču na to da se ne prodaju tako lako cigare, da deca ne mogu da dođu do njih lako i tako dalje. Međutim, kod nas ja mnogo dece vidim koja puše, a koja imaju možda 13-14 godina. Ja sam razmišljao o tome zašto je to tako i onda sam shvatio da zapravo i svi odrasli kod nas, većina ljudi, puši i da prosto dete vidi, dete radi. A zanimljivo mi je bilo kad sam bio u Americi, 4 meseca nisam video ni jednog čoveka da puši. I onda sam pitao Emu, to smo možda čak i skoro pričali, zašto ljudi ne puše u Americi? Ona mi je rekla, pa onda ti ljudi koji puše, oni smrde i malo je sramota da neko puši. Jer kao onda smrdiš kao. Znaš, kod njih je, a pritom su Amerikanci ono u filmovima, ne znam ako gledaš film iz 60-ih, svi imaju cigaru, ali danas nijednom filmu nećeš naći cigaru. Sve je stvar kampanje neke, čini mi se, koja sada gura jednu ili drugu priču. Naravno da, kod nas su ljudi inače jogunasti ovako. Tako da ako im zabraviš, oni namjerno hoće, ali opet sa druge strane gledano, to je sve neko vreme i u principu ta kampanja koja se sprovodi, ona se sprovodi i kod nas. I sa vremenom, meni se čini u odnosu recimo na moje vreme kad sam je bio klinac, da ljudi recimo, ako konkretno pričamo o pušenju, kao ne najvećem faktoru rizika, ali faktor rizika, definitivno čini mi se da manje mladih ljudi puši. Bez obzira, možda u odnosu na Ameriku ne, ili sad ne znam, nisam naravno u Americi nikad živao, ali u odnosu na, recimo, kad sam ja bio mali, nekako je bilo više cool biti pušač nego što je sad. Tako da čini mi se da to, recimo, ja gledam među doktorima, stariji doktori više puše nego, da kažem, mlađi doktori manje. Tako da, eto, to je nešto što sam ja primetio. Opet, kažem, to je samo neko moje mišljenje, ne znači da je to stvarno tako. Trebalo bi se uraditi neka ozbiljna studija, pa da se ozbiljno o tome pristupi. Verovatno se to i radi, ja sad ne znam, nije moja, ne bavim se time, ali verovatno ljudi procenjuju
pa onda u odnosu na to prave neke kampanje, prave neke, nemam pojma, akcije protiv pušenja, zabranjuju, ne zabranjuju, kažnjavaju, ne kažnjavaju, a to sigurno ima neki plan kojim se to svodi. Nadam se da ima. Nadam se da ima. Sigurno ima ljudi koji se time bave sad. Da li ih ima dovoljno, ne znam, ali svakako ih ima. Šta smo ono? Čekam te da vidim da li si htio da nastaviš ili ne. Spomenuli smo gojaznost. Spomenuli smo gojaznost kao jedan od faktora rizika. I sve vreme pričamo i o prevenciji. Pa bih voleo da od gojaznosti krenemo upravo ka toj prevenciji, a to je način ishrane, onda bih želeo da pričamo o sportu, spomenuo si jiu-jitsu, pa da... Pa način ishrane je isto jako bitan. Opet tu treba prepoznati ljude koji su, mislim, svako je individua za sebe, koji ima brz metabolizam, koji ima nizak kolesterol, prirodno, on opet manje mora da pazi. A opet koji ima visok kolesterol, trigliceride, koji je već gojazan, koji ima nekog gojaznog u porodici, on opet mora malo više da pazi. Definitivno gojaznost je isto strašan faktor rizika. S druge strane, kada se već dođe do neke operacije, sad pričam iz nekog svog ličnog iskustva, mnogo je teže operisati gojaznog čovjeka nego čovjeka koji je mršav ili koji je fit. To je, čak i neki stari profesor svoje vremeno pričao da postoji hirurgija debelih i mršavih ljudi. Znači, ne različite hirurgije, nego prvo debelih i mršavih, pa tek onda. Fizički je teže, jednostavno je teže izvesti. Tako da što se tiče gojaznosti, isto je faktor rizika na koji bi trebalo obratiti pažnju i na koji bi trebalo, i opet kultura srpska je, hrana je ogroman, što se kaže, faktor, i mi se svi nezdravo hranimo, evo da sad ne bude da ja držim neke propovedi, ja se recimo nezdravo hranim, moram da priznam, ali zbog nedostatka vremena, vrlo često mi se desi da svratim u McDonald's da jedem, ne toliko zbog toga što to nešto volim, iskreno, čak i onako nisam neki preterani fan, više zbog toga što eto, nemam vremena da spremam, pa vraćam se s posla, iz dežurstva, pošto na kliničkom centru život je noćne smene, dnevne smene, operacije popodne, vrati se, dođi, i onda ajde, gladan sam, nisam dugo jeo, preskočio sam obrok, ajde nešto što mogu na brzinu, ne mogu sad da sedim da čekam da mi spremaju, ne mogu da kući sam spremam, što naravno nije ispravno. Ja sad, naravno, to nikome ne bih savjetovao, ali život ide i pored tih naših želja da budemo zdravi, život prolazi pored tebe i zadaje ti neke zadatke koje ti možeš da ili ne možeš da izvršiš, što se kaže. Sa vremenom, sve manje i manje vremena. Brzo se živi. Čini mi se mnogo brže nego što je to bilo ranije. I to je jedan isto, ja mislim, faktor rizika. Pa brza hrana, samo ime kaže, brzi život. Brza hrana, to je zato ja i uzimam, zašto je brza. Treba mi nešto, neko brzo rešenje, jer nažalost imam neku drugu obavezu posle i stavljam i te obaveze ispred svog zdravlja, što je pogrešno. To je suština. Da bih te odbranio sada u ovom razgovoru, ti si rekao meni da si došao sa dežurstva i da nisi spavao 30 sati. Pa mislim, to je tako uređen sistem. Nisam sad ja tu neki posebni mučenik, u tom smislu to svi rade. Ja čak uvijek kad mi je nešto teško i kad, pošto s godinama mi je naravno sve teže da ne spavam, ali kada vidim i ove starije profesore, da i oni ljudi isto dežuraju isto koliko i mi i da isto tako ne spavaju, isto tako se bore s tim svojim problemima zdravstvenim koje vjerojatno imaju više nego mlađi ljudi, onda to mi nekako da snagu i, odnosno to mi da, ne mogu kažem snagu, ali da ne smem da kukam, što se kaže. Tako da, u principu čovjek se navikne na sve, što je naravno evolutivno tako, ali opet bolje da se ne navikava jer sve ostavlja traga na neki način na organizmu. I ono što kažu kao što te ne ubije, ojačate, nije baš to tako, nego sve ti ostavlja neke ožiljke koje ti na kraju plaćaš. Znači, sigurno neko ko ima teži život ima veće šanse da, ko je manje spavao, ko je lošije jeo, ko se lošije hranio, sigurno da ima veće šanse da oboli od nekih bolesti u kasnijem dobu nego neko ko je opet imao bolje uslove. Ali na to opet ne može da se utiče, jer život je takav. Ali, okay. Ali malo pre kad si pričao o tom, uopšte u životnom stilu, mislim da je čak do nekle, možeš da kažeš život je takav, ali do nekada ti možeš da kažeš čekaj. Šta ja tačno radim da bi život bio takav? Znaš, sada ne uzimam tvoj ekstremni primjer, jer je stvarno ekstreman, a to je te smene. Moje, opet na kraju, to si do nekada upravo, moje sam ja izabrao sam, ali ima ljudi koji nisu izabrali, koji se rode, sad evo najbanalniji primjer, potpuno da izuzmemo sve, koji su se rodili u endemskom području za neku bolest.
Znači ima recimo endemsko područje, ima neka endemska nefropatija, neka bolest bubrega koja se javlja u nekom određenom području i sad čovjek je rođen tu, on nije mogao da bira da će biti rođen. I šansa da dobije tu bolest bubrega je 12 puta veća nego da se rodi 100 km dalje. Mislim, ovo je sad banalan primjer bez veze, ali jednostavno možda pije takvu vodu. Ne zna se tačno koji je razlog uglavnom tih endemskih bolesti, ali vezanih recimo za područje. Namjerno sam dao primjer da ne bude sad da kukamo siromaštvo, jer to je svuda isto, ali opet, što se kaže zakon zalamanja, zvuči laički skroz, ali na dosta stvari može da se utiče. I to je ta prevencija, upravo je to. Čovjek mora da krene od sebe i da sebi zada neke, da vidi šta mu je prioritet u životu. Šta bi trebalo da budu prioriteti kao nekog ko je lekar, ko se susreće sa velikim brojem ljudi svakoga dana i šta zapravo ti savjetuš svoje pacijente kada nakon operacije ili pre operacije, A kod mene već dolaze bolesni ljudi, to su ljudi koji su već, ajde da kažem, dobili žuti karton na neki način i oni moraju mnogo bolje da se paze nego što moraju ljudi za koje mi ne znamo. Recimo ja sad kada uzmemo na primjer tebe, ti si mlad momak, ja ne znam kakva je tvoja genetika jer se to nije ispoljelo još uvek. Znači ja sad kad bi mogao da vreme plovom odem 30 godina unaprijed da vidim da će ti biti kardiovaskularni bolesnik, ja bi sad došao ovdje i tebi bi rekao odmah uzmi antilipemik, beta blokator, ACE inhibitor i kreni s kardiopirinom, ali ako bih otišao tako i vidio da nećeš oboliti, mogu ti kažem slobodno zapali jedno, pa sad ćemo da... Tako da... Šta je bilo na kraju pitanje? Neko je psihološko bilo. Šta su prioriteti? Šta bi trebalo da nam budu prioriteti? Zavisi šta u životu, sad isto nezahvalno psihološko pitanje, zavisi šta ti u životu prioritet. Ako hoćeš duže da živiš i ako hoćeš zaštitiš od bolesti, znači ako me pitaš kao doktora sada, prioritet je da ti uradiš ono što je do tebe u smislu prevencija, opet imaš neki kvalitet života. Znači da te zatvoriš sad u stakleno zvono i da tu živiš. Znači ti treba da opet imaš neki kvalitet života, zavisi šta tebe čini srećnim. Jer opet na kraju je poenta života, je li tako, biti srećan. Sad mene recimo da stave, pominjali smo Nikolu Teslu, da me sad stave u njegovu kožu, da živim sa, kako on živao, sa golubom, sa bavim fizikom, ja bio duboko nesrećan. Ali nesumnjivo da je on veliki čovjek, možda on bio srećan sa tim što je radio, ali ja konkretno recimo ne bih sebe video u tome. I možda 90% ljudi koji su socijalni, koji vole, ima ljudi koji vole da izlazimo, ljudi koji vole da popiju, koji vole da se družimo, ljudi koji vole da bude sami. Ima ljudi koji je sam sebi dovoljan. Jesi imao drugara koji izlazi u grad sam. Tako je, u principu gledano, sve to zavisi od ličnog nekog. Možda nekom nije bitno da živi dugo. Možda hoće živi 30 godina, ali da živi po svom. I to je nezahvalno davati savete u tom smislu. Znači, ako me pitaš da bi bio zdrav, naravno da prevencija ne može da ti odgodi. U svakom slučaju. Znači, zdrav život ne može da ti odgodi. Da li će ti pomoći? To ne znamo, jer opet ti možda živiš jako zdravo i izađeš na ulicu i te zgazi tramvaj. Tako da, pa i to je... Da. I to je neki, što se kaže, realna scenarija. Ljudi ginu i od toga. Znači, koliko umre od saobraćajnog traumatizma, verujem da ne umre mnogo više od kardiovaskularnog, ne znam taj podatak, ali umre jako puno i od saobraćajnog traumatizma. Sad ti kažem, onda nemoj da se voziš autom, to je isto za tebe sigur, postoji šansa da ćeš duže živeti. Pa sad ti vidi. Mislim, i to je neka vrsta... Da li bi to bio onda tvoj savjet kao prioritet da se ne vozimo kolima ili šalice? Zavisi kako ko. Imam drugare koji definitivno ne bi trebalo da voze, prepoznaće se oni. Ali ne, u svakom slučaju, mislim, to je isto sve individualno i jako nezahvalno davati, ali kad me pitaš kao doktora i kad mi dođu pacijenti koji su već u riziku, oni ljudi definitivno moraju da pripaze jako puno. Lekovi se moraju redovno piti. Mi imamo tu kulturu nepijanja lekova i neverovanja u farmaceutske kuće, što je donekle i opravdano, jer naravno da to su ljudi koji rade za pare. I što pre to čovjek shvati, bit će mu lakše. Ali rade za pare, ali postoji i drugi ljudi koji njih kontrolišu. Na kraju krajeva, ako uzmeš dve firme, Coca-Cola i Pepsi, ako Coca-Cola radi nezakonito, i Pepsi će da je pritisne malo da to razotkrije. Tako da isto tako i te ogromne firme, nijedna nema potpuni monopol. Ima 10 firmi, 50, 150 firmi koje se bave. I one sigurno jedna drugo kontrolišu, ali rade za pare. I to je ono što čovjek treba da shvati, ali opet treba biti pametan i čitajući te sve te stvari po internetu, treba biti oprezan šta čitaš, gde gledaš. Ja volim u životu, nevezano sad za moju struku, ja volim uvijek da pitam onoga koji se bavi. Znači, kad mi se pokvari auto, ja odem kod automehaničara i kažem, iako bi možda nešto i znao da prespojim žičice, ja odem pa kažem, daj vidi šta je, meni se čini da je ovo. Naravno da ne izbacujem, čovjek mora da razmišlja. Ne smeš ti da se prepustiš
Jer taj čovjek kome se ti prijaviš isto samo čovjek. I sad, da li on, ti sad ne možeš da kažeš da će on sve raditi ni po knjizi ni po medicini. Jer on je isto samo, on može da radi sve namjerno pogrešno. Bilo je raznih doktora u istoriji. Uzmemo, na primjer, Mengele, recimo. Ili bilo koji neki primjer. Znači, ti sad moraš da imaš i svoje zdravo razmišljanje, a opet moraš opet da nađeš nekog kome ćeš da veruješ u smislu da će da uradi pravu stvar i da je opet dovoljno naučno potkovan da bolje to zna od tebe. Da, to da. Je suština. Kad sam te pitao za prioritete, mislio sam da ako bismo generalno posmatrali sad, bez obzira da li možemo ući u tu tematiku, da li neko sad si rekao, možda neko voli da izlazi i da pije, ali ti sad opet pogledaš i vidiš da 80% ljudi koji su recimo, sad lupetam broj 80%, ali kao, ja sam radio kao barmen i kao konobar i znam kako sam sve ljude viđao i to je ono, slikam se za Instagram na storiju, sam, ekstra, baš je dobra žurka i onda spusti telefon i onda ono nalegne se na šank i razmišlja šta ja radim ovde. Znaš, i, sad, i to je pitanje da li ja volim da izlazim i da se opijam ili ja... sam sa sobom da vidim. To ti kažem, ali nekako sam mislio, baš sam te pitao zapravo kao lekara, prioriteti u smislu, ono što sam rekao i na početku, hej, znači, sve ove informacije postoje, svako od nas zna da ne treba da puši, svako od nas zna da ne treba da se prejeda, svako od nas zna da ako ne može da potrči, a ima 25-30 godina, da je to neki problem. I, razumeš, ali prosto kao kada čuješ od lekara, to su neki komentari koje dobijam i iz drugih podcasta, prosto ljudi kažu, ovo sam znao, ali sad mi je kliknulo. Pa da, mi bi trebalo da budemo tu da ljudima to približimo i da objasnimo. Konkretno ja toliko ne, jer kad dođu već do hirurgije, ja imam svoj posao u smislu hirurgije, znači ne bavim se prevencijom, niti dolazim do tih, nažalost, bolesnika koji su zdravi. Ali definitivno je to nešto što je naš posao doktora, da to približimo ljudima koji opet imaju, naravno, svoje mišljenje, ali u formiranju tvog mišljenja ja mogu da ti pomognem sa nekim savetom i nekom informacijom koju ti možda ne znaš. A koji bi sam ja negde video ili sam je drugačije shvatio, drugačije kad ti nešto malo bolje razumeš pa čitaš, a drugačije ja i znam, recimo, postoji, to sad ljudi ne znaju, ali postoji čitava baza naučnih radova na internetu, zove se PubMed, gde su radovi koji su iz časopisa, aj tako najlakše objasniti, sa recenzijom. Znači, to su časopisi gde ne možeš ti da objaviš ništa, nego to prođe, mora da pogleda pet nekih doktora iz različitih zemalja nepovezanih i da kaže, aha, dobro, ovo je relevantno, i pogleda tvoju metodologiju. I ljudi u principu kada googlaš nešto nije isto ili kada odeš na PubMed pa ukucaš tamo pa nađeš. Naravno, ljudi nemaju ni pristup, to su uglavnom i plaća se pristup. Ja imam lično pristup preko naučne baze fakulteta i kliničkog centra, ali ljudi u principu nemaju. Ali dosta tu stvari može da se vidi i što se kaže za džabe. Znači nekih 40% radova je može da se pristupi. E sad, da li uopšte ljudi bi mogli da tumače te radove na pravi način? Ja to sad ne znam. U zavisnosti od znanja i engleskog jezika na kraju krajeva i statistike i medicine donekle je lakše tumačiti. Ali eto, to je neki predlog, znači ne googlati bez veze. Na internet može svako da napiše šta hoće, to je ono što je problem. Ja mogu sad da napišem bilo koju informaciju i da postujem na svom sajtu, tako, to nema nikakvog, osim ako nije u sukobu sa zakonom, je li tako? Znači da je sad, ne znam, pornografski sadržaj, pedofili ili neka glupost, tako je zabranjena zakonom, ali sve ostalo ja mogu da napišem svoje mišljenje, je li tako? I da stavim i da ti kad googlaš to nađeš. Ali na PubMedu ne. I to je, recimo, ljudi bi trebalo više da gledaju PubMed, a manje Google, možda bi imali bolje informacije u tom smislu. Ali opet ima ljudi koji su jako obrazovani medicinski, a nemaju nikakve veze s medicinom ovako. I dođu ljudi sa, kad razgovaraju o operaciji, oni već znaju otprilike šta treba da se radi, šta. A ima i ljudi koji se skroz prepuste. I ne mogu ti kažem da jedni ili drugi bolje prođu. Nema tu pravila. Kao da si čuo moje pitanje. Pretpostavljam, zavidao sam bolje. Kako me gledaju. Da, da, da. Pa nema, to je opet neki, na neki način pomalo i neka sreća životna, kao i u svemu. Jednostavno, opet ta neka i ta genetika je opet neka vrsta sreće. Kako ti se zalomio? Ja sam nešto čuo za genetiku, da ti zapravo svojim životnim stilom pališ određene gene, odnosno da li ćeš ih upaliti ranije ili kasnije, zavisi od toga na koji način živiš. Koji je tvoj stav uopšte po tom pitanju? Pa sad ga bih ti rekao da ta genetika sama po sebi, imunologija, genetika, to su strahovito komplikovane nauke. I kad bih ti rekao da ih ja sad u potpunosti razumem, slagao bih te. Jasno mi je donekle, uglavnom oko ovoga oko čega se bavim, genetski materijal je urođen, sa vremenom isto može nešto da se menja, to su strašno komplikovane stvari koje stvarno, sad šta god bi pokušao ti objasniti, ne znam da li bi uspeo i ovo malo što ja znam, a
da pustimo to ljudima koji se bave baš time. Ali definitivno, opet vraćamo se na istu priču, tvoje je da uradiš što je do tebe. U skladu sa onim što ti od života hoćeš. Znači, tebi sad diktiraju sa televizije, nemoj da pušiš, nemoj da, možda ja baš hoću da živim 30 godina i da pušim. Mislim, ja konkretno ne pušim, da niti pijem, tako da. Ali u principu treba razumeti sve ljude. Neko voli da uživa u životu, neko ne voli, neko, svi su različiti, to je ono što je suština. Na kraju je suština biti srećan, to je ono što ja iskreno mislim. I kako ćeš ti doći do toga, ja mogu da ti dam savjet u smislu šta medicina kaže u smislu tvoje bolesti. A da li ti hoćeš da lečiš ili nećeš, to je sad sve na tebi. Ne znam da si čitao knjigu Um iznad medicine. Zvuči kao otprilike Lisa Rankin, nešto što doktorka. Ne čitam. Ovo je baš doktorka koja je pričala o tome kao kakav stav treba da imaju lekari prema pacijentima u odnosu pacijent-lekar i zaista, mislim, fantastična knjiga, stvarno ti preporučujem ako ti nekada dođe pod ruku. Pazi, taj odnos lekara i pacijenta, to je isto velika nauka i mi imamo čak i predmete o tome, znači ti imaš i propedeutiku interne medicine, imaš etiku, imaš bukvalno predmete na fakultetu gde ti učiš obraćanje koje je jako važno. Znači to, kakav si ti doktor, to je bitno, ali ti treba nekog da nagovoriš da svoj život stavi u tvoje ruke. Znači ja moram da uspavam tog čovjeka 5 sati da mu soproštenče prkam po grudnom košu, a on treba meni to da dozvoli. Tako da taj odnos lekar-pacijent je nešto što je ozbiljna nauka. Mi uglavnom učimo od nekih starijih kolega. I uglavnom sa kim si, to sam ja 100 puta primetio, uglavnom s kim si u timu, da tako kažem, na kraju na njega počinješ da ličiš i u odnosu sa pacijentima i sve. Ali opet, kažem ti, to je isto velika nauka. Nije to nešto što sad smo mi smislili, to postoje predmeti ljudi koji se bavi izučavanjem samo toga. Jer to je ono isto, naravno i to što ti kažeš um, moć uma i sve to, sad to nije nikako definisano, ali definitivno placebo kao efekat u kome ti, sad ono ljudi većinom znaju šta je to, je isto nešto što je, što dokazano radi. Znači ako ti sebe ubediš, postoji šansa da nešto ćeš napraviti. Jer postoje ljudi kojima su davane šećerne vodice koji su se od nekih stvari izlečili. Tako da, mislim, definitivno medicina, pored toga što postoji hiljadama godina, još uvijek ima puno nepoznanica. Tako da to je ono što ja to često kažem kad se desi neko čudo, dešavalo se i da nekog otpišemo pa da se vrati, svakih je bilo slučaja. I često pomislim onako u sebi, ako i ne kažem, pomislim u sebi, čoveče, pa mi ništa ovome još uvijek ne znam. Tako da to je isto velika istina, nažalost. Da, ima jedna super rečenica, kaže ono što znam je kap, a ono što ne znam je okean. Pa jeste, to je to kako je... ulaziš dublje, shvatiš sve više. I kako gledaš šta se sve dešava, sve manje ti je jasno u stvari, na neki način. Ja sam htio da ti ispričam nešto iz knjige vezano za baš taj odnos između lekara i pacijenta i tog uspostavljanja tog poverenja. Međusobno, da je ona objasnila zapravo zašto su lekari nekada ti nešto kaže drčno, a nekada su neki lekari jako prijetni, kako utiče to kako će ti se lekar obratiti i tako dalje, ali ne moramo možda ići u tom pravcu. Ono što bih sad hteo, nekoliko puta si spomenuo da ti ne dolaziš zapravo u kontakt sa ljudima, nažalost, koji su zdravi, već oni kada ne mogu mislim da dolazim na poslu. Da, ne mogu da pomognu lekovi, ne mogu da pomognu stentovi, onda ide kardiohirurgija. Pa ako je pitanje šta je tačno kardiohirurgija, u principu to je, ajde da tako kažem, zadnja linija odbrane na neki način. Sad to zvuči ružno i omalovažavajuće prema ovim granama što su pre, koje nijedan pokušao da ih podaštam, nego čak naprotiv, oni leče ogroman broj ljudi, mnogo veći broj nego što mi, što dođu do nas. I oni na kraju krajeva i leče te ljude i indikuju nama, pričamo o kardiologiji, pričamo o tim drugim granama. Ali onog momenta kada... Poenta moje priče je bila da je kardiohirurgija usko specijalizowana za te neke ljude koji imaju te neke bolesti koje se leče hiruški. I tačno ima napisano ko je za hirurgiju, ko je za lekove, ko je za stentove, ko je za pacemaker, ko je za šta. I tačno se zna u odnosu na stadijum bolesti. Mi svi lečimo iste bolesti. Znači mi lečimo ishemijsku bolest srca, lečimo valvularne mane, lečimo probleme sa aortom, ali u različitim stadijumima. E sad, kada ta ishemijska bolest srca, odnosno angina pectoris o kojoj pričamo, kada ona dođe do stadijuma kada više ne može da se leči lekovima, kada više ne može da se stavi stent ili anatomski nepovoljno, onda stupa na, da tako kažem, hirurgija na scenu sa svim svojim komplikacijama i manama koje naravno ima. Jer opet je nekako lakše piti lekove nego
doći da ti neko otvori grudni koš i da ti zaustavi srce na 5 sati. Inače, operacije sve traju dugo, da ljudi znaju, ja mislim da ne postoji ispod 3, 3,5 sata ni jedna. Nažalost, opet. Tako da, kad se sve to sabere, kao što kažu, prljav posao, neko mora i to da radi. Tako da, nažalost, tu sam ima 100 loših stvari. Smrtnost je jako visoka, to je jedna od hirurgija sa, kad se sve ukupna hirurgija pogleda sa možda i najvećom smrtnošću. Smrtnost se kreće, recimo, nekada, zavisi za koje oboljenja, za, ne znam, ta pucanja aorte i nekada i 15-20%. To znači, onako gledano da svaki peti ne prođe ako je 20%. Što je užasno. I sad, recimo, i za taj bypass je smrtnost neka, recimo, 2%, nije bitno 3%, ali sad kad ja to tebi kažem, to tebi kao mladom čovjeku koji nije, ne radiš o brojkama ne zvuči mnogo, ali od 100 operisanih ljudi dva ne prođu. A ipak je to neki procenat veliki. Tipa operacija žučne kese 0,05 smrtnost. Tako da, kad se to pogleda tako, nije baš naivno. Kako izgleda taj proces? Ja sam razmišljao da napravim uvod za ovu emisiju, da kažem čovjek koji je dodirnuo mnoga srca. I onda sam shvatio da to nije primereno, ali sad već mogu da kažem. Sad je prošlo dovoljno. Dovoljno sata. Da. Kako izgleda cijel proces? Da li je to kao ono na filmu kad gledamo anesteziolozi trče jedan oko drugog? Jeste, kardiohirurgija je kao na filmu, stvarno. Ako me gotovo pričam... Pa pazi, ne mogu baš sve da ti ispričam. Sve to možeš, mislim. Previše bi trajalo, ne zato što se nešto krije, ali kardiohirurgija je stvarno dinamična. Tu ima jedan problem, a to je što je to uvek trka sa vremenom. Ti kad zaustaviš srce, ti imaš jedno određeno vreme da to, taj svoj posao, da te bajpaseve zašiš, da taj svoj posao završiš. E sad, problem je, to stvara, recimo, psihičke probleme. Konkretno meni sam primetio ta trka sa vremenom. Ja imam jedan isti san, to možda nije pametno pričati, ali imam jedan isti san koji sanjam stalno, a to je kako mi kuca neki sat i ja ne mogu da stignem. A to je sve posledica, to sam slučajno ispričao jednom kolegi koji mi rekao, ja čoveče, kaže, isto to stalno sanjam. Znači, mi smo konstantno u trci s vremenom. Znači, srce se zaustavlja, stavlja se ta klema na aortu, ima se određeno vreme da se to zaši, naravno ne žuri se u smislu po cenu kvaliteta, ali opet, svaki sekund koji prođe je sekund koji nije možda, ako ne mora, ne bi trebao da prođe. I onog momenta kada ponovo puštaš srce u rad, to je kao na filmu. Znači ti uzimaš one, udaraš ga onom strujom, kao što gledate na onim serijama, to stvarno tako izgleda. I često ljudi, pošto je srce organ koji ceo život radi, on ceo život mora da ta mišićna pumpa koja pumpa ceo život. Onog momenta kada to srce stane, to su dramatične situacije. I to izgleda kao tamo ono što se gleda na serijama. I serije koriste dramatične situacije. Znači mi 100 puta oživljavamo, udaramo strujom. To se stvarno nama dešava u svakodnevnoj praksi. Opet kažem, nažalost, jer je to opet izvor stresa. Ne kažem da se to sve završava loše. Mi na svakoj operaciji moramo to srce da ponovo pokrenemo. Što je opet... A šta ti tačno radiš sa rukama? Šta je to? Koliko su kod tebe prsti najvažniji? Ono kao, pa znaš... to ljudi mnogo misle da su kod hirurga u principu ruke važne. To je nešto tebi pomaže. To je tvoje oruđe za rad. Ali, ali opet gledano, ja nekako mislim, sad ovo je opet moje mišljenje, mislim da to nije najbitnije. Smatram da sve ide, medicina ide iz glave. Ja bi se radio operiso kod hirurga kome drhte ruke, ako i zna sve što treba da uradi, nego kod najmirnije ruke ako ja, ako i ne zna dobro. Tako da, ali opet pomaže ti. Znači, ako je tvoj posao da proguraš onu iglu kroz, konac kroz iglu, ako ti drhte ruke, bit će ti teže, ali ako znaš da treba da ga gurneš, ti ćeš ga gurnuti. Ali ako ti mirna ruka, lakše ćeš gurnuti. Tako da definitivno pomaže. Kardiohirurgija je jako pipava, jako sitne su te strukture. Mi radimo s onim naočarima za uveličanje. Inače, maltene i ne može da se radi, koronarna hirurgija ne može da se radi bez tih naočara, odnosno jako teško. Tako da, to sad izgleda onako skroz svemirski, to stavite naočar, stavi ono svetlo koje direkt bije, pa to je sve sad onako kao što ti kažeš u seriji. Ali, definitivno je pipavo i zahteva jednu dozu, najbitnije u stvari strpljenje, bitnije nego da ti ne gubiš živce, nego da ideš od tačke A do tačke bez zaustavljanja, imajući u vidu da vreme teče. Eto, to je ono što je stresno. Znači, bez pritiska, kao znaš. Da, bez pritiska, malo sutra radiš. Da, skroz. A kaži mi, rekao si da traje 3,5 sata, koliko si najduže ima operaciju? Ja, imali smo svakih slučaja. Što kaže jedan moj kolega, kad sam došao, ja ga pitam, kad sam bio sam mlad doktor, to ima sad već 12-13 godina, je se desilo, a on me ovako pokaže, sve se desilo. Tako da imali smo te hirurgije, aorte traje dugo, jer tu ima i hlađenja pacijenta, ti da bi sačuvao mozak moraš pacijenta da ohladiš na nekad i na 18 stepeni, što traje jako dugo, pošto ne možeš, to ti je kao ona bolest ronilačka,
ne možeš brzo da hladiš i da greješ, vazduh se drugačije rastvara na različitim temperaturama, može dolazi do otpuštanja mehurića vazduha koji mogu da naprave emboliju. I onda ti polako, zna se, i ta grejanje možda traje i po 15 sati, operacija jedna. Tako da bilo je čak i dužih, eto ti sad ne pričam, ali sad ne mogu sad tačno setim koja je moja bila najduža, ali bilo ih je tih po 15 sati, je bilo nekoliko. I to je nešto što je interesantno, opet sa evolutivnog stanovišta čoveka, da ti tih 15 sati izguraš bez ikakvih problema. Znači, ja uopšte niti razmišljaš da te bole noge, niti ti se soprošenje vide u WC, niti... Znači, ti jednostavno radiš taj posao. Ali kad to prođe, ti se skljokaš posle nekih pola sata i to je tvoj kraj u principu. Ali kad bi trebalo još 5, ti bi izdržao 5. Da li je to neki adrenalin koji te drži, ne znam, ali ljudski organizam je čudo. Sad, preneseno na bilo koju granu, to verovatno može da se iskoristi. Znači, ja znam, eto, kad je tih 15 sati, ja se uopšte nijednog momenta nisam pomislio što me bole leđa ili što me bole noge, ali kad sam izašao, bolo me sve. Tako da, to je ono što je interesantno. Kaži mi, kakav je osjećaj nakon uspešne operacije, kad saznaš da je sve prošlo kako treba? Ja, kad bi ti rekao da tu te kreće borba, jer to su, mislim, pacijenti, kad uzmeš prosečnog, sad pričati o prosečnom kardiohiruškom pacijentu, to su uglavnom stariji ljudi. I ti kad završiš tu operaciju, sad gledaš da li će se probuditi posle anestezije, da li će krvariti posle te operacije, da li će posle da ta rana, pošto su to dijabetičari uglavnom, da li će ta rana da se, kako se zove, ne daj Bože, neka infekcija napravi, pošto dijabetičar ima spori zarastaju rane, da li će da mu otiče noga sa tog mesta ste izvadio venu za bypass. Tek je početak borbe, uspešna operacija, pa onda kad se sve to završi, koliko će taj bypass da traje? Da li će, pošto on čovjek već ima bolesne krvne sudove, da li će da se taloži sad u tom bajpasu dalje, pa će da se zapuši bajpas za 2 godine, oni dolaze kod tebe stalno i ti ih pratiš, pa im dođe posle 3 godine od operacije, super bio, kaže doktor, ja se opet zamaram. Tako da nema da ti kažem, super je naravno kad neko završiš bilo kakav posao, dobro, pogotovo tako nešto, nekom spasiš glavu, ali to je tek početak bitke. Ti ljudi su tvoji pacijenti i postoje tvoji prijatelji posle za ceo život. Tako da ti ih vodiš posle do kraja života, odnosno tvog ili njihovog, sad zavisi koliko će živjeti. Znači, to je početak neke nove faze, ako sam te dobro razumeo sada što si mi ovo rekao. Početak je još jedne brige u tvom životu kao pacijenta o kojoj ti moraš da razmišljaš. Znači, piješ lekove i moraš da znaš da svaki godinu dana ti moraš da odeš, ranije si živo, nisi ni znao recimo za doktora, sad moraš da odeš da se pogleda kakav ti je pritisak, da se pogleda ultrazvuk srca, kako to srce funkcioniše, jer ti si, kad već dođeš do kardiohirurga, ozbiljno bolesno srce imaš. I što kažu žuti karton, možda je to najpametniji izraz, gde ti sad moraš dobro da se paziš, ne dobiješ drugi žuti. I jeste nova faza. Više da se čuvaš, bolje da razmišljaš o svemu, i to je ono što je bitno. Da, kad si rekao da ljudi koji su nakon operacije imaju od redovan pregled godinu dana, možda neko i češće, zavisnosti sve koje su okolnosti, da, pretpostavljam. Kaži mi za prosečnog čoveka, recimo ja na primjer, ili neko koji je i stariji od mene, mlađi, kada bi trebalo da ide na te preventivne preglede, šta treba da pitamo lekara, baš kad je u pitanju srce i tako dalje? Pa čovjek mora da osluškuje svoje telo uvek. I ukoliko nešto, ne treba sad ni preterivati. Ova moderna medicina je došla do toga da ti sada imaš ljudi koji su, ono što smo rekli, hipohondri, koji konstantno traže nešto loše. Naravno, ti uvek možda nađeš neku, nijedan čovjek, nisu svi ljudi isti. Znači, ti sada radiš krvnu sliku, stalno ti ćeš uvek naći nešto malo od onih 1000 analiza koje se rade gde ti nešto neće biti. Ne treba se ni opterećivati previše time. Ti treba da kontinuirano brineš o svom zdravlju u nekom normalnom i zdravom smislu. Eto, to je ono što se tiče toga. E sad, što se tiče nekih redovnih pregleda, pa treba ići godišnje jednom da se to sve pogleda, ukoliko, mislim, opet to ti ne garantuje ništa. Postoje slučajevi gde su išli na preglede, pa nije viđeno, postoje slučajevi gde nisu išli na preglede, pa je previđeno. Ima svaki slučaj, ali sigurno ne može da ti odmogne. Znači, da povremeno odeš na te neke sistematske preglede, ti pogledaju malo srce, EKG da ti urade, možda ultrazvuk srca koliko treba. To je što se tiče srca, naravno, i sve ovo ostalo treba kontrolisati. Ne, ja te pitam baš za srce, je li ima neki, recimo, jasan znak, ne znam, probadanje u srcu ili tako nešto, što ljudi, pretpostavljam, i na nogama iznesu, a onda kada dođe kasno, nekomu kaže, pošto nisi došao pre godinu dana. Da, probadanje u srcu je definitivno razlog da se odmah javite. Ok, to sam tako naveo. Neki naglo razvijanje zamaranja, možda čak i neke nesvestice, to sve možda bude znak od, sad, bolu grudima, kao takav možda bude od 1000 razloga. Znači, kad mi ti sad rekao boli me u grudima, ja čak ne bi prvo kao doktor za srce ne bi pomislio prvo na srce. Kod tebe konkretno, kao mladog momka,
jer nisi u tim godinama kada je česta ta. Naravno da bi posle isključivanja možda došli do toga, ali prvo bi mi bilo da si nešto povredio rebro tu, da si neki mišić istego, da možda neki imaš aortni bol, da imaš neko zapaljenje krvnog suda, aorte, da to bi nešto što bi moglo da bude kod tebe. Ali naravno da bi, ima tačno algoritam koji se prati pregleda, koji ti pratiš i onda nađemo šta ti je kao neka vrsta dijagnostike. Ali u principu treba čovjek povremeno da se pregleda, jer nešto može i da se uhvati. E sad, naravno, sluškaš svoje telo, kreneš da se brže zamaraš sad u nekim, recimo sa 50 godina, počneš naglo da čuješ srce da ti lupa, neke aritmije, krećeš da se zamaraš, neke nesetice hvataju, to je sve razlog da ideš u dalje ispitivanje. Sad šta ću to pokazati, to je sad... Što se tiče aritmija, šta je glavni uzrok i šta treba raditi kad imaš aritmije? Glavna stvar da odeš kod lekara. Čim ostiš nešto ti lupa srce, postoje neke aritmije koje su potpuno benigne, neke palpitacije koje svi mi imamo, znači neka preskakanja srca koje svi mi imamo, a opet postoje neke koje su, ajde da tako kažem, maligne, ne u smislu kao što je rak maligan, nego koje mogu da budu opasne, i koje ima neke koje mogu da pokažu neko oboljenje srca drugo, koje same po sebi nisu opasne, mnogo, ali mogu da budu pokazatelj da srce pati iz nekog razloga. Jer srce je jedna jako kompleksan sincicijum koji prati neku električnu aktivnost i čim nešto, on može električno da se zbuni. Što se tiče samih aritmija, ogromna nauka, ne bavim se time, ima ih ogroman broj aritmija različitih, kažem ti, koje variraju od potpuno nebitnih preskakanja srca do potpuno inkompatibilnih sa životom. U svakom slučaju, ako ti nešto definitivno treba otići, uradi se onih holter, to je ono što 24 sata prati i tu se vidi koliki stvarno broj tih loših otkucaja imaš i ljudi to tumači u odnosu na to, imaš neke lekiće koje se piju, ili zavisno od toga koje aritmije imaš i katastrofalnih poremeća aritma. Ali ne može se to svrstati u jednu kategoriju, to je strašno veliko polje. Da, da. Malo pre kad si pričao za statistiku, jedan od lekara mi je rekao, sad mogu tačno se sjetim ko u podcastu, da statistike može dosta stvari da ti pokaže i može da kaže 98% je tako, 2% je ovako, ali ako si ti u tih 2%, kaže, tebe baš briga za 98%, znaš. Jeste, to je nažalost tako i mi se bavimo dosta brojkama i zaboravljamo na, i recimo ti imaš, sad to se kaže, ako je, ne znam, smrtnost 0,01% neke intervencije, nije bitno, to je rizik za populaciju od te bolesti je mali. Ali rizik za pojedinca postoji, taj koji uđe u ogromnom broju, ti ima 6 milijardi ili 7 milijardi ljudi na svetu, koji god da je procenat sa decimalom jednom ili drugom, to će biti ogroman broj ljudi. Recimo ti ako se baviš nekom bolešću koja zahvata 0,01% tak stanovništva, ti kad to staviš na 6 milijardi, to su stotine hiljada ljudi. Znači, to je ono što treba imati u vidu, da ti kao pojedinac, za tebe rizik uvek postoji koji nema veze s tim procentima ako ti to dobiješ. To je ono što je loša strana statistike. Sad, medicina je jako puno se oslanja na statistiku, to je ono što sam ti rekao, i to je neki način kako medicina uopšte i funkcioniše. Znači, medicina je sada evidence-based, zasnovana na dokazima, i ti bilo šta da pokušaš da... U stvari, poenta te statistike i poenta te, da bi ljudi to shvatili najbolje, jeste da ti izbegne se moje mišljenje, koliko god ja bio stručan ili koliko god ja bio znao tu teoriju ili, ne znam, bavio se time ili sve, da se izbegne moje, ja mislim to je tako. Nego daj ti to, čoveče, pokaži na brojkama. Znači, onog momenta kada ti to stvarno pokažeš na brojkama, tad mi tebi verujemo da je to tako. Mi smo imali skoro... To sam bio počeo da ti pričam, neku intervenciju na srcu koja se radi, znači mi radimo uspuno tako što zaustavimo srce i onda šijemo te bypasseve za koronarnu bolest. Pre par godina je bila velika, ajde onako da kažem, pojavila se ta, odnosno ponovo se implementirala ta tehnika na kucajućem srcu operacija, znači da ti ne zaustaviš srce, znači srce ne pati ti, nego ti malo se više mučiš, ali na kucajućem srcu ušiješ. I sad empirijski gledano, empirijski, znači iskustveno gledano, meni se čini da je to bolje. Jer ne zaustavljaš srce, ne bušiš aortu da staviš neku kanilu, ne stavljaš klemu na aortu. Ima sad 1000 to stvari koje sad ne bi mogu ni da objasnim, ali meni deluje da je bolje. Međutim, radovi su pokazali da preživljavanje nije značajno bolje i mnogi centri odustaju od toga ili rade samo kad je indikovano. Postoji i dalje kad se radi, ali nije sad ono kakav je boom krenuo pre par godina, mislili smo sad će to da bude... samo će se to raditi, napustit ćemo ovu proceduru. Međutim, jednostavno, statistika je bila tu da pokaže meni konkretno kao čovjek kome se činilo da je to bolje,
da to u stvari na kraju se na velikim problemima pokazuje da nije bolje. Baš sam to je samo da jedan pitam, primjer. Baš sam te da te pitam da li može da se radi na kucajućem srcu. Može, radi se, mi to radimo relativno kod nas na klinici rutinski, za neke određene slučaje gde je to indikovano. Znači ti ako imaš jako slabo srce, koje misliš da neće izdržati čitavu tu, taj proces zaustavljanja, ti onda to radiš na kucajućem srcu. E sad, ima tu zašto je bolje, zašto nije, uglavnom nije pokazana nijedna metoda da je bolja, tako da to je ovo što se ti malo prije rekao. Iako je delovalo da će ova pokazati u jednom momentu, smo mi svi mislili to će biti bolje. Međutim, na kraju nije ispalo tako. Pričali smo o faktorima rizika, pričali smo o prevenciji, pričali smo o tome kako izgledaju operacije, koliko traje, to je jedan ozbiljen, naporan, ekstremno naporan posao koji radiš. Otkud ti u medicini, zašto ti je važno, odakle je cela ta priča? Pa konkretno sad moj slučaj, imam i brata koji je doktor isto, konkretno moj slučaj, ja mislim da uvek onako kad si klinac šta ti približe, ako imaš recimo dobru profesorku biologije koja te zainteresova, ti ćeš se to zainteresovati i to će ti biti ono interesantno. Imaš ljudi koji vole matematiku, koji ne vole, misle to do profesora dosta, naravno ne 100%, ali... Ima malo i genetike, šans. Ima malo i genetike, naravno, ali deda nam je bio lekar. To je poenta, da skratim priču. Deda nam je bio lekar i on je bio jako zaljubljen u tu medicinu i do kraja svog života je bio tako nekako ponosan na to što se time bavi, a ne u smislu da on misli da je neka faca sad zbog toga, nego kao eto, kao ljudima se pomaže. I on je nekako to prebacio i na mene i na brata. I ja nisam nikad razmišljao ni o čemu drugom, iskreno da budem. Da sad neka, postoji za mene neka druga opcija. Nekako sam išao ka tome, mislio sam da ću se uvijek time baviti, eto da kucam u drvo što se kaže, na kraju ispalo ok. Brat mi je još veći fanatik, možda će nekad doći ovdje kod tebe, on je onako baš, što se da, kaže, Vuk ima motivisan. Poziv, i ovako ćemo javno da kažemo sada, Vuče, ako slušaš. Ne, Vuk je, jako je moj mlađi brat i dosta me često nervira i ovako ja, onako kao i svaki stariji brat, jeli imam taj odnos prema njemu takav, ali s druge strane, mnoge stvari mene fasciniraju stvarno kod njega, ono, taj neka neverovatna želja za učenjem i radom. I on recimo kad je bio mali, sad ono, kad svako dete ti sa igrom nekom kaže ajme idemo napolje, ne, onako ima da uči, niti izlazi, niti ide negde, niti, znači on samo sedi, knjiga, evo sad sprema taj specijalistički, hoćemo da izludimo od njega, znači sedi po 15 sati nad knjigom ovako, sav srećan što uči, piše, prevodi nešto. Tako da stvarno je ono, čudan tip, što se kaže. Ali dobro, kada nismo svi isti. Da. Kaži mi, kakav ti lekar želiš da budeš? Šta je kod tebe ključno? Pričali smo o prioritetima zdravlja. Šta misliš da su prioriteti tebe kao lekara? Pa znaš što, to je ono što ti na početku rekao. Mi dosta učimo od nekih tih starijih lekara. Hteli to ili ne hteli. Sad ja sam imao tu... Sad ne znam, ne mogu da kažem sreću ili nesreću, da imam taj određeni tim sa kojim radim i to sve. I stvarno tu ima dosta posebnih ljudi. Sad, mislim, svaki na svoj način je, ajde da kažem, interesantan. Ali ima neki ljudi koji su mi bili posebno onako dosta uticali na mene. Sad, ja to pričam ti ovako potpuno podsvesno uticali. Znači, ne sad nešto da sam ja kao rekao, ja uopšte nisam idolopoklonik u tom smislu da ja sad kažem, ja vidim svačije mane. I kao što svi vidimo, i nisam ono kao ja bi sad da budem kao ovaj čovek, zato što on, ne znam, dobro igra fudbal. Ako je on loš čovek, on je loš čovek. Ali imao sam tu sreću da dosta radim sa ta neka dva čoveka, jedan je sad i direktor te naše klinike, a drugi je načelnik ambulante, nije bitno, oni su malo stariji od mene. I uglavnom to su ljudi onako od kojih sam ja najviše učio u sali i o nekom ponašanju i ne bi imao ništa protiv da da na kraju budem kao oni, u nekom smislu. Opet kažem ti, nisam neki daleko od toga da oni nemaju mana i sada ja nešto mislim, nisam taj tip uopšte da se ja sad vezujem kao i da idem za nekim, ali eto, sagledavajući celu situaciju, mislim da su to ono ljudi, ajde ne pominjem sad, ne znam koliko je da se imena pominjem. Nema veze, nego samo zanima šta je to, koja je to osobina koju misliš, šta pa, znači ja ti dobar ja mislim da lekar? Doktor mora pre svega da bude altruista i filantrop na prvom mestu. Znači ti ako nisi, ti si pogrešio. Ako si u medicinu ušao da uzmeš pare, verovatno ih nećeš uzeti, osim ako ne radiš nešto privatno ili ne znam nešto, ili držiš ti privatnu bolnicu, ali u principu, ako te pokreću isključivo pare, naravno svi mi živimo od para, ali ako te pokreću isključivo pare, mislim da
si na pogrešnom mjestu. Što se ti, a medicina, mnogo je lakše biti, sad u smislu novca pričam, advokat, mnogo je lakše biti građevinac, graditi zgrade ili nešto tako. Tako da ako te to pokreće, ti si pogrešio i nećeš srećno živjeti, to je prvo. Drugo, opet se vraćam na to, altruista i filantropa, ako nemaš ljubav prema čovjeku, opet si pogrešio. I to je ono što ja mislim da je ipak na kraju suština. I meni je taj jedan od te dvojica, ajde konkretno, mi je i to i govori, čovječe, treba biti lekar. Znači, tebe i kad zovu, ti pokušaš da pomogneš. Meni je najviše, kad mi ti zoveš, kažeš slomio se nogu, kažem, čovječe, ja sam kardiohirurg, ispusti sušt. Ali, mi se pričate zato što imam klub brazilske džiu-džitsu gde se svaki dan neko poji, ja sa svima njima zovem, idem, oljakam, rešavam ako nešto mogu tu, iako možda medicinski ne bi ja trebalo se vatam za to. Ali na kraju je poenta pomoći čoveku i to je stvarno poenta, nije sad to neki kliše. To je stvarno poenta i ako ti to o tome tako razmišljaš, bit će ti lakše i lakše će ti taj stres podnositi sve. Tvoje da daš 100%, sad ja imam, mogu da dam koliko mogu da dam. Znači, zato i čitam svaki dan i učim i na kraju krajeva i živim zdravo da bi mogao da izdržim tih 5 sati da stojim i nosim one čarape u sali i sve da bih opet ja što bolje mogao da odradim taj svoj posao. A opet iz želje da to bude što bolje. Eto, to je ono što je na kraju suština. Znači, da bi pomogao čoveku i da bi bio dobar lekar, pre svega treba biti dobar čovek. Pa sad ne mogu to da generalizujem tako. Imaš ti dobrih lekara koji možda i nisu dobri ljudi, ali ne znam koliko njih ispunjava taj posao i koliko je njima sad to, jer ti ako u tome ne nalaziš, mislim, dobar lekar, dobar, ajde, radiolog koji opisuje snimke, koji sedi u zamračenoj sobi i gleda snimke magnetne rezonance, šta meni bi kakav on čovjek? Na neki način, on niti vidi pacijenta, on neko uradi taj snimak, on pogleda to i ako je baš dobro naučio, on možda bude najgori čovjek na svetu, on će dati dobar rezultat toga. E sad, ako radiš s ljudima, opet je malo drugačije, ali opet mislim da je u suštini lekarskog poziva bi trebalo da bude taj altruizam. Trebalo bi da bude. Ne kažem da će da je to uslov za dobrog lekara, ne mogu to stvarno da kažem, zato što sigurno ima i dobrih lekara koji su i onako i nabusiti, na kraju kraja možda i nisu dobri ljudi, a prave se dobri. Imaš sad u svakom pozivu imaš, po meni, isti procenat dobrih i loših ljudi. Znači ti ako izdvojiš vozače kamiona, tu imaš, ne znam, 70% dobrih, 30% loših. U medicini isto imaš tako, ali bi možda u medicini trebalo bude više. Eto, to je ono što je poenta, što ja mislim, iskreno. Jer to je takav poziv, znači da bi si ti a priori odlučio za medicinu, ti bi trebao da u startu budeš dobar čovjek. Jer ljudi se odlučuju za račun. Ja recimo kada bi sad trebao da vozim kamion u Americi, ja bi se za to odlučio zbog para. I to nema nikakve veze da li sam ja dobar čovjek ili nisam. Zalomilo bi se da li sam dobar ili nisam, sve jedno je. Jel tako? To je moja stvar, nema veze s mojim tim poslom. Ja se odlučio zbog para da vozim kamion u Americi. Ali ako se odlučuješ da budeš doktor, trebalo bi da se odluči zato što si u startu imaš neku ljubav prema čovjeku i prema životu uopšte. Eto, to je ono što ja mislim sad. To je opet moje mišljenje. Ako mi nekad bude zatrebao doktoru, hoću da budem kod tebe. Sviđa mi se kako... Pazi, ubedio, znači da sam dobar ubeđivač. Sad, da li sam dobar doktor, to ne znam. Ne, mazi, ako ti drhte ruke, bitno mi je da znaš šta... ne drhte mi mnogo, moram da ti priznam. Šalim se. Spomenuo si na početku još brazilsku jiu-jitsu, sada si rekao da imaš svoj klub. Ono što, ne znam da li ljudi znaju, ali to je da ti imaš i crni pojas. Rekao si stvari treći dan. Ne, to je u judu. U jiu-jitsu je, pa mislim, to je nekako pojas, sad ako potpuno batalim u medicinu i sad kao trener jiu-jitsu da se vratim na to, to je neka nagrada za neki tvoj rad i to je tako i osmišljeno. Ti sa godinama, bavljenjem time, ti onako napreduješ i da bi ti bilo interesantno, to je ono što je suština. E sad, brazilski jiu-jitsu je stvarno poseban sport, ljudi ga ne znaju uglavnom, to je neka vrsta, ja kad ljudima objašnjam, svi kažu to je to ono kad igrate, ona capoeira i ono. Ali u principu, najlakše se objašnjava, to je ono kad rade oni MMA, pa ono kad se dole nešto gnjave što nikom nije zanimljivo da gleda. E, to je u stvari brazilska jiu-jitsu. Ali meni je mnogo pomogla, ne mogu da kažem, i sa strane nekih, ne mislim čak ni na fizičku samo, nego i na neku duhovnu stranu, u smislu, naučiš ti dosta o sebi, u svakom individualnom sportu, a pogotovo u borilačkom sportu, gde ti onako jednostavno si sam sa sobom i rešavaš neku drugu osobu u smislu nekih tih zadataka koje ti on, naravno tu nema nikakvog sad nekog, neke mržnje ili neki ljudi pogrešno percipiraju te borilačke sporte, ali u principu, gledano, meni je mnogo pomoglo. I ja kad bih mogao svakom da to objasnim,
ja bih stvarno bio presrećan. Da im koliko je meni ta bratska žica, kad bi čovjek svaki našao nešto što meni ispunja kao što, da ga ispunja kao što meni ispunjao to, to bi bila stvarno svakom velika stvar. Ja to svakom želim. Onako kako dugo treniraš bratsku žicu? Pa ja i brat smo krenuli baš davno. Ovaj, to je recimo bilo sad slagaću te, ali recimo možda 2003. Znači to je sad skoro već dve nekih... decenije. Da, skoro dve decenije. Naravno da se taj moj pristup treningu menjao sa mojim godinama, naravno, prvo sam imao jedne ambicije, pa sam onda te ambicije, druge ambicije, pa sad potpuno neke treće. Uglavnom, svako se bavi, to sam naučio imajući klub dugo godina, ovaj, svako se bavi brazilskom džicom iz nekog svog razloga. Neko dođe da pobegne od kuće, neko dođe da bi bio zdrav, neko dođe da nauči da se bije, neko dođe, ima tu hiljadu nekih razloga, neko dođe da se druži. Ali definitivno brazilska džica može svakome da da. A verujem i drugi borački sportovi isto. Da može svakome da da ono što mu treba u životu. I to je nešto, mislim, ja sam to tu našao. Mnogi ljudi ne nađu. Ali ja sam nekako našao tu ono što je meni potrebno kao. Rekao si da ti je za duhovnu stranu dosta pomoglo. Šta si tačno mislio po tim? Pa mislio sam onu poentu, one početne priče da je svakom, sad to sam već negde pričao, da je poenta biti srećan, je li tako? To je ono što je kao poenta. I sad za svakog je to nešto drugo. A sad, šta je za svakog, šta je ono što je zajednički imenitelj? Znači, ok, meni je možda sreća da izlazim uveč u grad, tebi je sreća da sediš kući, ne znam, njoj je sreća nešto treće, ali šta je ono što je, što mi možemo da kažemo da je za svakog sreća? A to je da ti budeš na neki način zadovoljan sobom. To ja stvarno iskreno mislim. E sad, to nema veze sa tim kakav si ti u očima drugih ljudi. Ja uvijek dajem isti primjer, a to je sad ja i ti šetam ulicom, vidimo prosjek, ja mu dam 100 eura, i ti misliš, ja vidi ga ovaj, kakav je to čovek odličan, a ja sam mu možda juče oteo 200 eura dok ti nisi bio tu, pa sam mu 100 vratio pre tomu. Ali ja to u dubini duše znam. Iako to ne pokazujem, ja znam šta je, mi svi znamo, osim ako nismo psihički bolesni, šta je dobro, šta je loše i šta mi u stvari radimo. I ti si na tom nekom svom putu gde ti, ako pratiš i radiš dobro, bit ćeš u dubini duše zadovoljan sobom i mislim da je to prava sreća. Znači, i to je ono što opet mi možemo da utičemo. Ja mislim da je to, i to sam ja na neki način iz džiu-džitsa izvukao, zvuči sad potpuno kao glupost, ali ja opet na kraju krajeva tražim svoju sreću. U nekom smislu, jer opet gledam šta bi mene, ja proučim, najviše gledaš sebe. Tako da, ali naravno bio sam po 100 puta i pogrešen. Naravno, svi mi sa tog puta skrenemo i uradimo nešto čega na šta nismo nekad ponosni, ali ako se boriš stalno, čini mi se da ćeš nekako biti zadovoljan sobom iznutra i to će ti dati taj osjećaj sreće. To je neko moje mišljenje. I naravno, ono što te čini srećnim da probaš da guraš, ali ako te čine jahte, a nemaš, rođen si u Zimbabveu, u siromašnoj porodici sa 200 drugih braća i sestara, nećeš imati jahtu. Ali opet, ako ovo, bit ćeš srećni nego da ne radiš to. Eto, to je neka, kad da, pričamo duhovno. Ne zvuči mi uopšte glupost, zato što deluje mi kao da si ti pronašao taj recept, da si pronašao nešto u čemu uživaš i u profesionalnoj karijeri i što se tiče tvog hobija, ajde tako kažem, ali nekako mi ne zvuči kao hobi ako ti imaš i klub i dve decenije treniraš pa aktivno. Pa sad više nije hobi, da, ali pa moram da ti priznam da je krenuo kao hobi. Mislim, kao hobi, onako, sad da ti mene pitaš, mislim, hobi zvuči sada ponižavajuće prema za mene, prema nečemu što sam ja toliko vremena... Zato ti kažem, ne zvuči mi kao hobi, ali prosto si se pronašao u toliko stvari u životu, gde opet ja znam, upoznao sam i Kukolja i znam koliko je on divan momak, vas dvojica ste kumo i prosto znam da si okružen dobrim ljudima, radiš... Jace je stvarno isto poseban tip ovako i ja sad to, naravno, kad bi mogo bio deo da on ovo ne pogleda, to bi bilo sjajno, ali... suštinski to šta je on u judo, to mene stvarno, mislim, naravno svaka čast, ali to mi stvarno nije bio kriterijum za druženje s njim. On je ovako, kako bih ti rekao, stvarno jedan poseban tip i mislim da je kao čovek je stvarno izuzetno dobar. Ja to vidim na nekim njegovim potezima, kako bih ti rekao, zato sam se ja izdružio s njim, stvarno. On je mene stvarno pridobio nekim sitnicama. Gde on meni pokazao da bez ikakve želje da sebi nešto uradi dobro, da uradi nekom drugom. I to je nešto ja stvarno cenim. I mislim da je on stvarno, mi sad on je, pričam sad o njemu, svi moji prijatelji su, ja se trudim da budu, da tako biram prijatelje kakvi su ljudi, ali svako ima nešto dobro u sebi, ali sad o njemu pričam, on onako poznat i bio ovde u emisiji, ali sad imam ja 100 nekih drugara koji su drugačiji, ali on je stvarno, ono, stvarno čovek koji je,
Mislim, on je dosta mlađi od mene i ja ga onako, ajde da kažem, stalno zezamo se nešto i to sve, ali stvarno čovjeka od koga može mnogo da se nauči nekih stvari, pritom mnogo malo onih stvari što on misli da od njega može da se nauči, nego potpuno nekih drugih stvari. Ali u svakom slučaju, mislim, sami ti što sam ga uzeo za kuma, to govori šta ja mislim o njemu. Ne, da. Ne, kad smo završili snimanje, ja mislim da ja od tada, pa nije, ne prođe dva ili tri dana da ja ne dam primer, slušaj, na šta je ovaj momak uradio? Jer prosto sam, to što ti kažeš, on je baš potpuno drugačiji od bilo koga koga sam ja upoznao. I što ti kažeš, tako te neke stvari koje on priča, njegov odnos sa sestrom, pa ne znam, njegov odnos prema sportu, njegov odnos prema školi, prema profesorima. On ima te neke zdrave, ima neke zdrave stvarno ono račine razmišljanja i to je sve opet meni bilo nebitno kad sam kretao se družim s njim. Mislim, super je da se popriča s njim u tom smislu. Naravno, dosta i nekih po meni stvari priča koje nisu, ali kažem ti, meni to sve, to hoću da ti kažem, on jeste poseban i za taj judo. Mislim, on je napravio stvarno veliku stvar u sportu i sport je surov, ne znam da koliko to ljudi misle kao ti sad, ja gledam po njemu najviše, ti sad kao, i dosta, mislim, sportista u svom okruženju, kao ti ustaneš, odeš na trening, pa odeš na masažu, pa odeš u spa centar, pa uveče opet još jedan trening. Ljudi ne shvataju glavnu gladijatorsku stranu sporta, to je da ti ako ne napraviš rezultat, ti nemaš ništa. To je ono što je problem. A svi ti ljudi koje ti gledaš na televiziji, svi oni treniraju. Ništa manje od Ace Kukolja. Znači, taj što je izgubio od Ace Kukolja sad, ne znam, pre dva dana, pet dana, nije bitno, sedam dana, taj isto toliko trenira. I ako ne praviš rezultate, ti nemaš ništa. Znači, ja da ne radim ništa i da imam sve neuspešne operacije, sad uzeo sam bez veze primjer za doktora, nije dobar primjer, ali da radim u nekoj firmi. Dolazim na posao, meni će 1. i 15. da legne plat. A ti možda uložiš šta god hoćeš, ako ne napraviš rezultat, nula. A dete mora da jede. Deca moraju da jedu, žena mora da... Znači, i tebi to stoji u glavi. Sad stavi taj stres da ti sad moraš da izađeš i da ne da pretrčiš 7 km, nego da pretrčiš bolje, brže nego taj drugi koji trči 7 km. Znači, ne ono kaže, dobro, ja ću sad da pretrčim 7 km i dobit ću platu za to. Ne, ti možeš da pretrčiš 7 km brže nego taj jedan i taj neće dobiti platu koji je iza tebe. E, to je ono što je u sportu surovo, mislim, zato ljudi ih gledaju u principu. To je gladijatorska borba samo u modernom neko vreme. Da, to je ono, neko kaže, čak i u sportu da moraš daš 100%, ali da daš 100% ti ne garantuju da ćeš pobediti. Svi daju 100%, svojih 100%. Nekad je tvojih 100%, recimo kad meni kažu kao, učio sam slabo, ne znam, učio sam danas samo 2 sata. To je, 2 sata je bilo tvojih 100% u odnosu na tvoju motivaciju. Je sad problem te motivacije, to je sad potpuno druga jedna priča koja u sportu ima ogromnu. Ti ne možeš ništa na motivaciju. Možeš jedan dan, možeš dva dana, to mora da ti bude stil života ceo da promeniš. Ti imaš dana, ja sad kad bi ti pokazao takmičenje Kukoljevo prošlo i malo ti iskomentarisao te njegove borbe, ti bi sutra otišao treneš judo i razbio bi 3 treninga bi sutra radio. Ali već preko sutra kad bi te malo bolo rame, ti bi rekao, aj jebeš, da ostanem sad kući, da ne ustajem danas, pa ću sutra ponovo da krenem. E, to je ono što je problem. Znači, ne, kad si motivisan, lako je kad ti pustiš neku pesmu, ali treba raditi stalno, konstantno. Misliš da je to disciplina ili... Ja mislim da je ta disciplina u životu važna za bilo kakav, ajde da kažem, uspeh. Sad, da li tu u sportu, da li tu bilo čemu čime se baviš, ti moraš da odvojiš, na kraju krajeva, recimo ako pričamo o ovom poslu, ti si dužan time što si, imaš tu licencu da se baviš, da ćeš sutra da otvoriš tog čovjeka, ti si dužan da daš svoj maksimum. Kukolj čak i nije dužan, on samo ima odgovornost prema sebi. Ali ti na svom poslu, ako projektuješ mostove, ti si dužan da dobro naučiš da ne bi taj most pao. To je ono što je velika istina na kraju. Kapiram. Ne, zamislio sam se zato što je, mislim, što ti kažeš, profesionalni sport je surov, ali onda sa druge strane kad pogledaš, svaki posao koji nosi odgovornost je... Na neki način da. Ali u tom poslu zarađuju svi, a u sportu samo prva trojica, ili jedan, ili nije bitno. E, to je ono što je jako neprijatno. Mislim, neprijatno je živjeti s tim u glavi. Opet ti možeš kaži što si to radio, kako možeš radi 100 drugih stvari. On je izabro to. Da. Sam je to izabro na kraju krajeva, ali je stres. Zamisli sad da kažeš, možeš svako jutro da ustaneš i da kažeš, moram brži od nje da budem, i jedno od nas dvoje neće dobiti pare. To je ono.
Šta ti kad ustaneš ujutru, kakav je tvoj dan? Ja prvo razmišljam da dam otkaz svako jutro u 5:30. Što kaže jedan stari profesor, koji ja ga pitam, a on je dolazio stvarno prvi na posao stalno, i on čovjek dolazi na posao i onako, i uvijek je meni izgledao čio i odmora nekako, ja kad dođem ono u 6:30, on je već uveliko tu presvuko se. I ja kažem, rekao profesore, kako ste se navikli, kaže, Aleksiću sine, nikad se nisam navikao. Svako jutro kad zvoni sat, ja razmišljam da dam otkaz. E pa tako i ja, pošto je uvijek mrak, koliko god je leto kad ja ustajem je mrak. Kad ustaješ? 5:30 navim. Ustanem, spremim se brzinski, imam svoje rituale ono, za spremanje da ne gubim previše vremena, a i onda dolazim, onda kreće problem s parkingom. I tako, ako sad nevezano za... Ali sad ako me pitaš, pa ništa, iz dana u dan, svaki dan. Obaveze, posao, guranje. Jel imaš slobodan dan ti uopšte? Pa pazi, mi tako funkcionišemo u principu, kod nas organizacija je takva da ti ako nemaš posla, ti možeš da, naravno, uvek da uzmeš slobodan dan. E sad ti imaš, uvek ima posla. Nažalost, postoje u Srbiji liste čekanja za kardiohiruške operacije koje su jako dugačke, a sad oko ove korone, nažalost, još mnogo duže. I mi smo pod stalnim pritiskom i javnosti, a i pritiskom samim da se što više radi. I samim tim je nekako, koliko god radio, kao Sizifov posao. Ti operišeš jednog, dođu dva nova čoveka. I tako to, nažalost, ide sve u neki krug. Malo ima kardiohirurga, stvarno. Jako je teško iškolovati kardiohirurga, ne sad zato što je to neka velika nauka, nego zato što je to ogroman vremenski period. Znači, ti imaš fakultet 6 godina, pa staž godinu dana, pa specijalizacija još 6 godina, ti još uvijek studiraš. Pa ne, ja sam, hvala Bogu, završio, ali kad pogledaš, to je nekih 15 godina, to je toliki vremenski period da ljudi otpadaju iz različitih razloga. Neko se razboli, neko, ne daj Bože, za 15 godina može da umre. Ogroman, neko ode u inostranstvo, neko ode u drugo nešto, neko napusti. Ogroman je vremenski period i kogod ti da ljudi krene, jako mali broj dođe do tog kraja iz bilo kakvih životnih razloga, jer je ogroman, to je jedan mali život, 15 godina. Ne računam srednju školu i osnovnu to. Tako da to je ono što je problem i to je ono što stalno pritiska, tako da tu stalno ima posla. I sad što se tiče slobodnih dana, naravno da ti imaš i odmor kao u svakoj državnoj firmi, ti imaš odmor koji uzimaš. Ja recimo često i ne iskoristim, ali mogu. Ne mogu da kažem da ono da smo nešto pritisnuti. Opet kad ti treba dan da odeš na bilo gde, negde, ti možeš da uzmeš. Naravno uskladiš sa tim svojim obavezama, sa pacijentima koje imaš, Mislim, sve se dogovaramo, ljudi smo, pa tako isto i funkcioniš. Koji bi tvoj bio neki savjet za kraj, za ljude koji, za te ljude koji studiraju, prosto, koji će biti tvoje kolege? Ja to pričam studentima, ono, kad vodim vežbe i to sve, svašta im napričam, ali u principu savjet je da pametno izaberu šta ih zanima, da ih ne vodi neki pogrešni razlozi, jer bez obzira da li ti, ajde sad da kažemo, recimo, ajde, oko tih para stalno pričamo. I čak i ako napraviš pare, a radiš nešto što te ne ispunjava, mučit ćeš se dosta. E ti treba svako jutro da ustaneš u 5:30 i da odeš negde gde ćeš da provedeš 10-12 sati što ne voliš. Tako da ne bi trebalo da te pokreću pare, nego da probaš da se nađeš u nekoj grani. Medicina je ogromna. I ima stvarno za svakog po nešto. Znači, od te statistike, ima ljudi koji se bave statistikom, do institutskih predmeta, ljudi koji ne... Ako nećeš da vidiš pacijenta, ne moraš da vidiš nikad pacijenta. Ako hoćeš da vidiš pacijenta, možda radiš kao specijalista opšte prakse, ako hoćeš samo da gledaš pacijenta. Mislim, svako može da nađe, ja mislim da svako može da se pronađe, pogotovo ti ljudi koji su... Medicinu studiraju uglavnom ljudi, dosta ljudi koji to stvarno vole. Ja sam to stvarno viđao. Sad neki malo bolje znaju, neki lošije, to sad nije bitno, ali uglavnom su ljudi koji studiraju medicinu su stvarno onako nekako okrenuti stvarno tim. Znači ono kao studiram, pa kad završim vidjet ću šta ću. Nego oni stvarno iz nekog razloga zavole tu medicinu i čini mi se da su dosta onako... Ja gledam po odnosu studenta, mi smo sad imali online vežbe, nismo mogli da držimo vežbe na klinici. Pa 90% njih me molilo da dođe nekako ako može da vide da od ono što je stvarno lepo. Mislim, onako daje neku veru u ceo taj sistem. Dobro, pazi,
ulazak uopšte u taj sistem studiranja ti je u startu poznat i retko ko će se odlučiti ako ne voli to, pa sad kao sad ću studirati 15 godina. Da, ne, u principu da, to je razlog zašto tu uglavnom neki specifični ljudi kojima se to dopada. I to je ono što je, naravno je po nekoj zaluta, ali dok dođu da ja držim uglavnom vežbe iz hirurgije na 5. i 6. godini, tako da ko dođe dotle, on je već se iskristalisalo otprilike šta ga zanima. On već zna. Dolaze ljudi tu koje ne zanima hirurgija, naravno, ali to su ljudi koji opet ta moja hirurgija je poznan sa srcem, a ti srce, čime god da se baviš u medicini, treba će ti kardiologija, tako da imaš šta da vidiš na kardiohirurgiji. Tako da nisam ih baš posavetovao nešto posebno, ali eto. Ne, ovo je okej. Hvala ti puno na razgovoru, hvala ti puno što Nema si na došao. Čemu, bilo mi je zadovoljstvo veliko. Takođe, došao si posle 30 sati rada, to je za mene zadivljujuće. Mnogo ti hvala, ja kad sam pričao i sa Acom, on mi je rekao da si super dasa, da mnogo toga znaš, da... Prvi put da je on, da sam rekaš ti da je on nešto lepo. Tako da mnogo mi je drago da smo se upoznali, mnogo ti hvala za prethodni period, za sve. Nadam se da ćemo se ponovo videti, družiti, ako ne snimamo, bar da pričamo, zanimljivo je, jako. Ja sam uvek tu što god treba, tako da dogovaramo se sve. Hvala puno i svima vama koji ste slušali i gledali podcast. Ako ste prvi put sa nama, najbolji način da nas podržite jeste da se subscribe-ujete, odnosno prijavite na ovaj YouTube kanal. Drugi najbolji način su Patreon i PayPal donacije. Hvala svima vama koji nas podržavate na taj način. Ja uvek kažem, nezavisni mediji zavise od vas, tako da hvala vam puno i vidimo se. Ćao!